Zdravo svima! Jedan slepi čovek je sedeo na stepenicama zgrade sa šeširom blizu svojih stopala i natpisom "Slep sam, molim vas pomozite". Slučajni prolaznik se zaustavio zapažajući da je u šeširu bilo samo nekoliko metalnih novčića. Savio se da ostavi novac i bez pitanja uzeo karton, okrenuo ga i ispisao novi natpis. Popodne se vratio do slepog čoveka i video da je šešir pun papirnih novčanica. Prepoznavši ga po koracima, prosjek ga je upitao šta je to napisao na njegovom kartonu. Prolaznik mu je odgovorio: "Napisao sam isto što i ti, ali na drugačiji način." Na kartonu je pisalo: "Danas je divan dan, ali ja ga ne mogu videti." Jednu istu stvar možete reći na različite načine i da pri tome izazovete različite reakcije. Posmatrajte uvek kako drugi ljudi reaguju na vaše reči. Ja sam Darko Mirković, vidimo se u nekom od sledećih videa.